Ima hiljadu tema, ima hiljadu oblasti, ali kad sa vama razgovaram o ovako lepim stvarima, ja bih rekao da je to najlepša tema. Jeste. I hvala vam lepo zbog toga. Hvala i vama na ovaj baš lepim rečima. Ja sam obećala kad budemo krenuli sa sadnjom cveća i kad budemo formirali cvetne leje i kad počnemo da iznosimo rasada, to vredi zabeležiti. Pa eto, upravo sad smo na Belom trgu. Radi se intenzivno na formiranju ovih cvetnih leja, prašenju lala koje smo zasadili s jeseni i sada ih dopunjavamo nekim drugim prolišnim rasadom, a to je viola trikolor milovanka raznih boja, miozotis, pomenak, imamo ga u plavim i roze tonovima, belis perennis, to su krupne bele rade, roze i bele boje takođe, i te četiri vrste će nam biti ovaj za prolišni rasad sasvim dovoljno, jer vrlo brzo krećemo posle sadnjom letnjeg rasada, a o tome ćemo razgovarati kad budemo. Dobro, sad, vi obično fascinirate i nekim brojkama, ovde ćemo toliko zasaditi, tamo toliko i tako dalje. Kakvi su planovi? Pa ja mogu samo da kažem da mi u toku godine, znači par puta koliko vršimo letnji i prolišni rasad, zasadimo preko 40.000 cveta. To želim da narod zna. Možda nije kako grad da cveta. Ne, zaista, čini se da je to malo, međutim tu su i kane, tu je i letnji rasad hrizanteme i kadifa i sve ostalo plamen i naravno sve ostalo ovaj, sve ostale cvetnice letnjeg tipa i jesenje kasnije i definitivno svake godine ovaj, širimo cvetne leje. Evo sad ćemo u parku Železnička stanica, imamo dve ogromne cvetne leje, da li će tu biti kane ili će biti ruže, o tom potom, ali opet tu nekih sigurno 500-600 cvetova u jednoj sigurno može da stane. Čete tamo za sad. Tako je, tako je. Tako da, eto, to je neka cifra s kojom svake godine otprilike baratamo, povećavamo naravno. Nešto menjamo, nešto neko uzme, nešto mi damo, ali u svakom slučaju, definitivno da bi nam cvetne leje, kako god se činile male, i ove žardinjere i sve ostalo, nisu baš tako ni male, jer zaista toliko cvetnog rasada ode. Nema lepšeg u jednom gradu od parkova. Imamo ove parkove ovde u centru, ima i drugih parkova. Ko ćete li svuda ih obojiti cveće? Pa mi se trudimo zato što te zelene površine nisu klasični parkovi. Kao što znate, ovde po nekom projektu od pre, eto, kad se stvara ovaj prostor, nije ni bilo u projektu, koji naravno mi nismo radili, mogućnost za cvetnim lejama, ili ih nije bilo u samom projektu. I onda smo mi želi da nekim cvetnim elementima upotpunimo celu atmosferu. Bez obzira na sve, cvet je nešto što izaziva raspoloženje, osmeh i vedrinu i tako, tako dalje. Tako da se trudimo da u svim zelenim površinama, koliko je moguće, koliko je umereno i lepo i uklopljivo, da odradimo po neku cvetnu leju. Da li će to biti manja, veća, da li će biti bordura, uz ćošak ili kako god, ali neki cvetni element bi svakako trebao da dođe svuda. I kod lilija, Crveni trg, fontana, Sper Nacional, Železnička stanica, Tigrovo naselje, tako je. Gde god postoje mogućnosti da vam kažem najiskrenije, vrlo su bitni i hidranti. Tako da se trudimo da sad svaka zelena površina ima mogućnost hidranta, jer ovo treba negovati i čuvati za nekoliko dana. Kreću visoke temperature, mi ćemo direktno ući u predleto, a to znači samo da apsolutno vegetacija krene sa bujanjem i onda je to, onda treba puno posla i oko toga. E sad se malo našaliti, ali mislim ozbiljno, neka se ne naljute drugi parkovi, ali po meni su ona dva parka u Kaleu zaista najlepši. Da, on je projektovan tako da ima i hortikulturno rješenje sa svim mogućim elementima, od visokog rastinja, četinara, od travnate površine, naravno, cvetnih leja i tako to očigledno ima. Pa će tamo isto biti cveća novo. Na početku jedan, ovo, dobit ćemo još cvetnih leja i još ćemo dopunjavati postojeće da to bude raskošnije, bogatije i svežije. Pomenuste rastinje, hoće li ga biti na nekim mestima još? Pa hoće svakako. Neku živu ogradu ćemo raditi u park Železnička stanica. Treba napraviti jednu lepu borduru od najverovatnije crvenog berberisa zbog koloridnog efekta. Malo ćemo renovirati sad park u Tijabari. Imali ste prilike možda da vidite. Širimo one staze iz praktičnih razloga da bi sačuvali pa jedan deo te zelene površine koju bi trebalo malo lepše osmisliti. Uklonit ćemo nešto što mu više nije mesto tamo, neko stablo koje mora da bude uklonjeno, ali ćemo zato odraditi par lepih četinara i lišćara, možda još neka cvetna leja i verovatno će biti tu i neka ogradica da cijeli taj zeleni deo bude nekako ipak negovaniji, pristojniji, kulturniji, ipak je tamo centar zbivanja.
Grad ste obogatili, skoro 1000 je bilo sadnica onih predivnih na sve strane, prema bolnici, na Keju i tako dalje. Neke su nečije ruke lomile, neke ne. Da li planirate da tu nešto, da ih obiđate, da nešto dodate? Svakako. Te sadnice koje su zasadljene sada, naravno da svi jedva čekamo da olistaju i da vidimo šta je to lepo što treba da nam se dešava. A ovaj, formira se novi Kej, ovaj zapadni Kej od Gazele pa prema donjem delu. Da, znate, već, videli smo i učer smo snimali. Da, tu ćemo svakako raditi i tu ćete sajiti. Drvored, tako je, onda se planira i jedan drvored. Sad su to napomene ovaj, iz opštine, ja se nadam da će to vrlo brzo biti ostvareno. Kod Rugoza, gde je odrađen neki prostor tipa Keja, pa ćemo i tamo raditi novi drvored. I naravno imamo dopunu starih postojećih drvoreda tamo gde se nešto osuši. Prestoji seče drveće, vi ste na Keju počeli to? A, prevršili smo mi dobar deo sadnica, znači kad mu je bilo vreme, kad nema onih i gnezda i kad nisu sokovi još u pitanju, kad je mirovanje vegetacije, kao jedno od stvarno najvažnijih i zaštitnih mera nege. Zbog ravnoteže svega onog što treba se događa u tom jednom masivnom prostoru, rekla bih drvoredu. Tako da smo zadovoljni. To svakako nije završeno sve, ali definitivno iz godine u godine mora sukcesivno da se ovaj sve to odradi kako valja. Trudit ćemo se da uredno zalivamo sadnice na novoformiranim, u novoformiranim drvoredima, da ih prihranimo kad treba, da ih sagledamo od raznih štetočina. Eto, pojavljuje se u zadnje vreme dosta ovaj, problemi sa štitastim vašima, upravo zbog promene klime, zbog velikih temperatura, niskih, vlage i tako dalje. Pa eto, nekoliko puta u toku godine imamo ta zaštitna prskanja drvorednih sadnica od recimo Nikole Pašića, kompletne ulice par puta isprskana, kao i svi ovi mladi drvoredi ovde u gradu.